čestitke na još jednoj pobedi. Ne skidate osmeh sa lica, to smo videli tokom prvog poluvremena kad je bilo možda i nekih, ajde da kažemo, manje dobrih poteza igrača dole na terenu, ali osmeh je i dalje tu i naravno i posle ove pobede. Nema razloga da bude drugačije. Mi jednostavno težimo ka tome da uživamo u fudbalu, da zaista igramo fudbal koji pleni, fudbal koji će se dopasti ljudima i to je to. Možda zbog toga sam bio sa osmehom tokom čitave utakmice, ali bez obzira sve je dobro počelo, završilo, tako da postigli smo ono što smo želeli. Osmeh je bio tu i zbog navijača. Srbija je imala ozbiljnu podršku večera. Jeste, velika podrška. Zahvaljujem se svima koji su danas došli. Zaista iza gola tamo pogotovo je bio, pa ne znam koliko, ali preko 1000 ljudi sigurno. I oni su se praktično čuli najviše na stadionu. To jako puno znači igračima i mislim da ih nismo razočarali. Naprotiv, mislim da smo im doneli tu radost ovom pobedom i mogu da odu srećni kući. Na kraju je kapitan Tadić završio na mesto napadača, ali ni to mu nije smetalo. Pa nije mu smetalo, mislim, kada nemate šta, dosta igrača se žalilo na umor, na povrede i to je to. Povukli smo neke poteze koji praktično da privedemo ovu utakmicu kraju, objektivno. Ali sve u svemu, kažem opet, dobra igra i mislim da je zaslužena pobjeda. I satisfakcija, nije primljen gol? Pa mnogo važno za odbranu, pogotovo za jedan tim, taj clean sheet je veoma bitan u psihološkom smislu, a i kako god. Važno je da smo opet pružili dobru igru, da je odbrana delovala zaista onako jako, jako organizovano, potpomognuta naravno sa veznim redom, igračima koji su jako se puno trošili i pomagali, tako da generalno ekipa je delovala onako kako ja želim da je vidim. Srećno u Sloveniji. Hvala.